I onda ti se ne bi slagalo. Ali ovo sam sredio. Popravio bi lampu, ali nemam kabel, ne može da svetli, ali sve drugo je okej. Ovdje se svašta dešava dok se ne snima, a kad se snima, ja prelazim kod Vese jer on je naš najbolji majstor na svijetu i svašta zna. Pogotovo on uradi sam, popravi, napravi, zlatne ruke ima naš Vesa i sada nam pravi lampe. Na Instagram profilu možete ga naći pod nazivom Majstor Vesa. Pa može, ili Vesa 1981. Kako god. To govorim da toliko pare imam na računu, nemam toliko godina. Mlađi sam. Šta nam praviš danas? Danas, Nataša, hoću da vam pokažem kako od nekih osnovnih stvari koje vjerojatno svi imaju kući, možemo da napravimo neke zanimljive lustere. Ne da kupujemo nešto, nego eto, da bude kao, ja više volim to da mi sami napravimo. Dobro. I nekako mi lepše izgleda. Ostavi mi neki pečat. Ono, ili da sam napravim nešto i poklonim nekom, to mi je draže nego da kupim. Naprimjer, Marina već kaparisala jednu lampu. Jednu lampu je ona već... I kad god bude gledala lampu, znači da to napravio Vesa. I generalno, Nataša, ti, mislim, i svi, cijela ekipa ovdje zna, da većinu stvari koju napravimo Marina ili ja, to bukvalno nikad ne ostane u studiju. Znači, to je čim napravimo... Ja ću ovo. To je moje. Da. Znači, bukvalno su sve te stvari u kućama i to je još u stvari... I jeste, i baš lepo uspomene čuvam vam, da. Jeste. Ne znam odakle, hoćeš odmah da krenemo? Da, naravno, nego šta. Evo. Ovo, ili ćemo ono kasnije. Ovako, pa ja sam ovdje sad napravio haos, ali recimo možemo da krenemo od najprostije stvari. Recimo za kuhinju ili za dečiju sobu. Imamo ovu činiju neku i one su plastične. Generalno ovo dno je u stvari najosjetljivije i ono pukne. I da to, recimo, ne bi bacili, najprostije je da uzmemo burgiju, ovako, razbušimo rupice ovako svuda okolo i ovdje ovaj deo, u stvari koji upada ovo sijelično grlo, to je ovo, razbušimo, imamo kružnu testeru. Sada, ako to neko nema, može nekog da zamoli da probuši, to izgleda ovako. To je samo nastavak onaj što ide. I ako niste radili sa tim, naravno, bolje zamolite nekog, nije baš toliko ni jednostavno, evo vidjet ćeš. Viš, to je bukvalno to. I napravite rupu. To je to. Zanimljivo. I onda vam bukvalno treba ovo sijelično grlo, upadne tu, dozvoli. Evo. Idemo ovdje i imamo ovaj plastični deo koji se navije sa zadnje strane. Ne vidiš, ovako. Dobro. I naravno tu sad da ne bi povezivali ide kabel. Evo ti sad ćeš vidjeti, imao sam jednu, ili recimo ovako jednu manju. Evo vidite kako to izgleda. Jaj, pa slatke sobe. Ovo je činija bila. Da, bukvalno činija. I jedno i drugo. Ovo je, recimo, može iznad kuhinje par komada, a ovo, recimo, ili za kuhinje ili za dečiju sobu. Našli ti kakvu si sada ideju dao raznim restoranima? Da mi je neki slatki restorančić, tako neki domaće kuhinje. I sad različite činije, različite vrste napravi oko lustečića. I generalno i to je reklama. Neko će reći, ej, znaš kako su zanimljivi lustečići, ali tako nešto, i to je samim tim reklama za restoran. Hoću ja, hoću za svoju kuhinju. Mnogo je slatko. Jeste, i meni se stvarno baš sviđa, a najjednostavnije od svega što ću danas pokazati. Genijalno. Baš je dobro. Dobro, bravo, Veso. Sljedeće je na istu, evo, možemo ovako, eto, ili napred. Sljedeće je na istu foru, samo je malo komplikovanije. Znači, imamo, da, još jedan savjet. Za sve ove, recimo, plastične lustere koje pravite, je najbolje da uzmete ove LED sijalice. Da, ove hladne. Hladne, znači nemojte one da se, ne daj Bože, ne otopi nešto, ne daj Bože, zapali. Znači, obavezno LED sijalice. Tako je. A uglavnom se danas najviše i koriste. Pa jeste, i manje troše. Jeste. Drugi luster, treći koji je već po redu, je recimo isto od činija. Sad, eto, recimo, a one su i jeftine, ne moraju čak ni da budu slomljene. Uzmemo, recimo, ovako, da nam ovo bude abažur. Sad ću vam ja to objasniti. Isto se, znači, razbuši da se provuče kabel, pa se, recimo, stavi ovako tanjer neki preko, pa se stavi opet ovako i napravimo, recimo, neku skulpturu od toga. I kad se to sve provuče i završi, opala, samo deni kabel, to, recimo, izgleda ovako. Ja sam ga ispojio. Ti si ispojio? Da, nisam stavio sijalicu, ali ako hoćeš, možemo i da ga upalimo. Jao, kako je, dobra fora. Čekaj, ajmo ovako. Evo ga, da vidite, to ćemo da okrenemo. Evo, hoćeš ti da pridržiš? Da. Evo, ja ću da upalim. Da im dena ne struja. Opala. Da. Kaže Marina kao neki pop art, bukvalno. Da, evo ga. I sad... Super gore. Mi nemamo taj efekt ovdje, ali u mraku, recimo, svetle sve. Sjajno. Eto. To je, opala, da skinemo. Bravo, Ves. Baš bravo.
To moramo sada položimo zbog sijalice. Okay. Ovako. Šta sljedeće? Aha, hoćemo Marinin možda da pokažemo. Ajde. Ona je njen. E, ovako. Ovo je već Marina rekla da želi da uzme. E, verovali ili ne, ovo je kanta. Za djubre. Kanta za smeće, za papire, kancelarijska. Pa to, da. Tako je. Ona je već izrazila želju da bi možda farbala u belo, Marina, tako? Ne, crno. Ok, ali vi možete da ofarbate kakvu god želite boju, isto. Probušite rupu na sredini, postavite sijalicu, ona može da se okači, znači da bude kao luster, a može i kabel da se izvuče na zadnju stranu i da bude kao, evo sad ćeš vidjeti, opala ovako, kao stona lampa. I onda kad upalite, imate svuda onako tačkice po zidu i po plafonu i to, evo ovako. Odlično. E, a usput je kao stočić, možeš tu nešto mori da staviš. Da, ali samo da se kabel izvuče sa druge strane. Da. Odlično. Jao, dalje, da. Aha, ovako. Ovo smo već pokazivali, ja mislim, kad smo pravili Snežku. Jeste. E, znači uzmemo balon, treba nam ovaj kanap i lepak za drvo. I bukvalno stavljamo lepak za drvo na balon, uvijemo, ostavimo 24 sata i dobijemo ovako ove kugle od kanapa. Sad možemo da okačimo nekoliko da vise, recimo čisto da vise, može u svakoj da bude sijalica, ali evo ovo koje je sijalica, već ja sam ne napravio, to izgleda ovako, ona je najveća. I sad recimo samo ako možda zamislite, evo možete i da držiš ovu. Da. Recimo ona svetli, a okolo ne mora sve ni da svete, nego kao ukras. Kao su manje, da. Tako je. Opala, je li ona upaljena? Ma genijalno. I to je što izgleda lepo. Preslatko. Da. Bravo. Pa možeš i da ga ostaviš tu da svete, nekako. Što da ne. Ne smeta ništa. Sad, ova je, da kažem, najkomplikovaniji. A to je, mi smo nešto vidjeli da se prave sa ovim metalnim, staklenim kuglama. A one su generalno skupe. Imate i ove jeftinije. I sad je fora, mislim, to sve treba da se postavlja direktno na plafon. Znači, uzmete ovu kuglu, spojite. Kako vrsti radnje se kupuju te kugle? Pa, ovo su u stvari one novogodišnje kugle. Ako se sjećaš, znaš one u koje smo stavili ukras i to? Da. Znači, mogu i u onom. A bukvalno imaju da se kupe svuda. Imaju onda, dobro. E, i znači, gdje smo stali, bukvalno se one postavljaju na plafon. Znači, da kažemo da je ovo plafon. I one su različite veličine. Znači, uzmemo jednu najveću pa malu pa i postavimo ih na smicanje. I dobije se u stvari, kako je Marina našla, neki bubble luster. Znači, to kad se upali, u stvari ta središnja sjelica koja je u stvari u sredini, onda svuda po sobi dobijemo kao neke mehuriće. Hoćeš ti da to da praviš dok ovdje nešto da skuvam? Može. Hoćeš na kraju da vidiš kako izgleda? Da. Može. Ajde. Ja mogu posjetiti da provam kad ti pokažem luster. Da, naravno, zato sam i došla. Evo, pogledaj ovaj Marin. Znaš, kad smo saznali da je za Marinu, ti znaš da ona voli to malo. Znaš, pa smo dodali ovako da je... Da malo ima nešto, da. E, ali hoćeš sad da vidiš ovaj najkomplikovaniji? Naravno. Evo, samo sekund, iza je gotov. Da vidim taj najkomplikovaniji. Vidim da li zaslužio u jagnjetinu. Opala. Ali već čuješ? Čujem, ako preživiš. Evo. Pogledaj. I jao. A stavio si i ovu jednu sredinu. Kupovnu, a sa strane ove male. Tako je, ovo je Edisonka, kako se zove sijalici. Ona ne greje puno, ali evo. Sjajno. I to kad se uključi sigurno ovako baš u zidovima. Mislim, mnogo lepše izgleda kad je na plafonu i kad to sija nego ovdje. Lepa je i ovako, evo ja ću da držim, a ti probaj ovu jagnjetinu. A ja sam mislio da probam da upalim. A, pali. Hoćeš da svetliš? Da svetlim. Ja i ova lampa i ti i svi mi. Ti nije problem da mi osvetiš jagnjetinu samo dok jedem. Čekaj. Evo. E, pogledajte sad romantiku. A možeš samo malo da priđeš, molim te, čekaj. Evo, ovo je fancy restoran, pogledajte ovo. E, hvala ti, Nataša, pure, si ti glad? Ono je mnogo lepo. A? A i luster mi se sviđa. I luster je mnogo lepo. Idi je, mukica.